Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu vežbamo mozak. Prva vežba za mozak je potrebno da sklonimo jedno palitrce tako da dobijemo tačnu jednakost. Sljedeći zadatak, opet ovdje da sklonimo jedno palitrce da bismo dobili tačnu jednakost. Sada želim da mi date odgovor na pitanje čime se završavaju dan i noć. Reč dan se završava slovom n, a reč noć se završava slovom ć. Koliko ima trouglova na ovoj slici? Kako na ovoj slici da nacrtamo dve duži tako da dobijemo 8 jednakih trouglova? To je sve što se tiče ovog videa, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje!